Dobro jutro, dobar dan, dobra večer. Evo, drago mi da me sada gledaš u ovoj žutoj fotelji i da si kliknula na ovo zato što te zanima što je s mojim cicama. One su okej i mi smo si okej. Plus, ono što je meni jako bitno u mom životu je da su one zdrave. Umjesto da ovu minutu trošiš na ovakve clickbaitove kojem vremenu živimo, možda možeš utrošiti na to utrošiti da sebi produlji život. Recimo, i ti bi mogla uzeti minutu za sebe, kao što si sada uzela minutu da na ovo klikneš i obavi samo pregled dojki. Da, ovo je bitno. Ako ne znaš kako, onda klikni na www.budizdrava.com. Obavi to za sebe, bit ćeš sretna. I zahvalna. Živjela ti meni.